Dobar dan. Danas ponovo odgovaramo na 3 pitanja o meditaciji. Bila sam prisutna kada se povela vrlo žustra diskusija o tome šta jeste, šta nije meditacija, svako ima svoje mišljenje. Ja sam uzela i zabeležila nekoliko od tih pitanja, pa ćemo danas da ih prođemo zajedno. Prvo pitanje je bilo koliko dugo treba da se meditira da bi se osetili rezultati. Najtačniji odgovor bio bi jedanput. Dakle, već odmah tokom meditacije ili nakon prve meditacije vi osjećate drastičnu promenu u nivou stresa, odnosno u nivou opuštenosti koju imate u svom organizmu na svim nivoima, na fizičkom, na mentalnom, na emotivnom i tako dalje. Ali ako želite da ti rezultati budu dugotrajni, onda je potrebno da se meditacija ponovi više od jedanput, naravno. Koliko puta to zavisi od svakoga ponaosob, od toga u kojoj ste životnoj fazi, koliko imate stresa prisutno u vašem životu, kako reagujete na njega i tako dalje. Tako da meditacija daje rezultate odmah, a ako želite da ti rezultati budu trajno prisutni u vašem životu, preporučujem da svakodnevno meditirate ili barem da imate neki svoj ritam 2-3 puta nedeljno koliko osetite da vam prije. Drugo pitanje je koliko je teško meditirati. Ja sam tražila odgovor na ovo pitanje kada sam ja pre nekih 8-9 godina počinjala da meditiram prvi put, jer kad sam prvi put probala, imala sam zadatak koji sam postavila sebi i to je da meditiram 1 minut i moja ideja je bila da meditacija znači stanje bez apsolutno ikakvih misli i bilo mi je beskrajno teško da dostignem taj 1 minut bez misli. Stalno su upadale neke ideje, šta treba da skuvam za ručak, da li sam spakovala ono, treba onoj osobi da kažem ono, treba da se setim da pošaljem onu poruku i tako dalje. Međutim, kada znate da jedna osoba u proseku u svakodnevnom normalnom nivou operacija našeg uma ima 90 misli u minutu, onda shvatite da nije baš tako lako odjedanput tako ostati bez misli. Dakle, koliko je teško meditirati? Nije teško ako imate dobru volju. To ne znači da ćete odmah postati majstor u meditacijama, da ćete da pola sata imate takozvanu mentalnu prazninu, ali ćete da imate svakoga dana napredak. To vam garantujem da ako meditirate 3 puta nedeljno, svaki put ćete vidjeti kako ste se osjećali sve bolje i bolje, kako sve duže i duže uspevate da zadržite to stanje mira i opuštenosti nakon meditacije. Ako ste recimo vežbali jogu, to je jako slično jogi. Nekad vam neka poza koju treba da izvedete deluje nemoguće, ali onda vremenom, posle 3-4 časa, samo vidite kako ste skliznuli u tu pozu. Niste ni primetili kako se vaša elastičnost povećavala od časa do časa. Tako je sa meditacijom. Samo odjedanput vidite posle nekoliko meditacije kako su se stvari drastično promenile u vašem životu. Treće pitanje je da li je meditacija isto što i molitva. Neki ljudi će vam reći da, neki ljudi će vam reći ne. U suštini imaju isti cilj, a to je širenje te svesti o jedinstvu, o povezanosti sa izvorom ili Bogom, o širenju nekih pozitivnih vibracija u potku ili energetsko polje unutar nas i oko nas. Nekada su te tehnike ili metode drugačije, vokabular koji koristimo je možda drugačiji, jedan pripada istočnjačkom svetu, drugi pripada onome što mi zovemo zapadna civilizacija, ali u suštini rezultati koje pokušavamo da dostignemo i kroz molitvu i kroz meditaciju su veoma, veoma slični. Ako imate još pitanja, bit će mi drago da odgovorim, pišite, javite se ili zakažite besplatnu konsultaciju na sajtu terapijaduše.rs. Vidimo se!